I čao ljudi. Danas je taj dan. Snimili smo emisiju sa Jocom. Gde je Joca? Joco! Ja snimam iza kamere. Da, da. Trebala sam da snimam... Kaži nešto, Filip. E, dobar dan, dobar dan. Trebala sam da snimam i ranije, ali stvarno nisam mogla, jer smo bili u kafiću i morali smo biti u kadru zajedno, a sad ja ovako da vadim telefon i da snimam. Što su lijepo napravili za djecu sve. Da, sad ću vam pokazati nešto. Vidite kako je lepo. Kad izbacio to? Ovo je dečiji park. Ovo ima samo na YouTube, jel' ma? Ćao! Au, kako je dobro, Filipe! Pa sto u veliko kamenje. Bomba. Kaži nešto. Čudna mi jakna. Šta da kažem? Obrati se ljudima. Vidimo se na klipu, ljudi. Da. Biće dobar. Filip je pričao, ispričao se, Boga mi, iza mene i iza njega. Da, sve ja sam ubio intervju, ko u Zadru, sam odradio to. Kad si ti izmunjena, ko zna, ne bi ti dobro odgovorila. Onda ja ne kažem nešto pogrešno. Kako je dobro, Filipe. Bomba. Da. I staj. Evo nas, ljudi. Joca je otišao. I njegove kolegije. Filip i ja smo krenuli. Dokle, Filipe? Idemo do Brica, ljudine. Čekaj, nešto si mi, sad se vidiš. Idemo kod Brica, ljudine, da se obricam. I onda idemo nešto jesti, idemo u apoteku, jel? I Filip je bolestan. Krepat. Da. Dobro, ljudi, ništa, uglavnom, žao mi je što stvarno nisam uspjela sve da vam snimim, ali svakako i Joca je snimio. Treba snimit Bricu, ljudinu, Bricu da hitiš. Da. Brico Britva, da ga hitiš na YouTube. Ako Brico bude pristao na snimanju, ja ću ga snimiti, naravno, to je... Pa šta, hoće pristati, a? Znaj kakav Brico. Što fali? Uglavnom, napravit ću snimak i Joca snimio isto neke kadrove gde smo šetali Filip i ja, pa ne znam, tamo uz more. Vidi ovo, kada ih je slanca pustilo sad kad ja idem. I uglavnom, napravit ćemo to, biće sve super. A zašto sam, ili si ti u fokusu ili sam ja, vidiš? Nešto si stisla, viš da sam deblji nego što i jesam. Okej, ljudi, ljubim vas.